Zdravo svima! Danas ću podeliti sa vama nekoliko trikova kako da brzo osušite veš kada vam je to potrebno. Nakon što je mašina završila, a želite da se brže osuši, nemate sušaru, ubacite u mašinu jedan suv peškir, 1 do 2, u zavisnosti od toga koliko veša imate. Ja ovde imam pola mašine, ubacit ću jedan suv peškir, pa uključiti centrifugu. Ona traje 11 minuta. Uključit ću je na 1400. Nakon što je mašina završila, vadimo veš. Vidjet ćete i sami kada ga budete opipali da je on praktično skoro suv. Takođe i divno miriše. Treba će mu mnogo manje vremena da se osuši. Ukoliko nemate mašinu za sušenje veša, a vreme je napolju loše, kiša pada i znate i sami koliko dugo mu treba vremena da se osuši, prvo bi bilo dobro rasporediti veš tako da između ima lufta, kako bi se preosušilo. A s obzirom da smo ovo uradili sa centrifugom, ovo će zaista brzo da se osuši i neće puno isparavati, što je super, jer znate i sami da ukoliko veš sušite unutra, da može da vam napravi vlagu. Ukoliko imate radijatore, koji su uključeni naravno, stavite sušilicu pored radijatora. A zatim uzmite jedan čaršav, bilo bi dobro da bude ovaj sa gumom, ali ne mora, može bilo koji čaršav, može i stolnjak, ukoliko imate neki veći. Prekrijte ga ovako, prekrijte sušilicu. Bukvalno ovako ušuškajte, da ovako prekrijemo sav veš. Ovaj kraj ćemo da ovako ušuškamo i da približimo maksimalno radijatoru ovu sušilicu. Bukvalno ćemo da zarobimo ovaj topao vazduh kako bi što pre osušio veš. Ukoliko vam centrifuga takođe nije dobro odradila posao ili ste prali nešto ručno, a ne možete lepo da iscedite, uzmete jedan suvi peškir, majicu koja je mokra, ova nije tako, ali sad ću vam pokazati samo. Uzmete majicu koja je mokra, a zatim je ovako urolajte u peškir i dobro stiskajte. Na taj način možete ovako da još dodatno ocedite i na taj način će ovaj peškir da upije svu višak vlagu i opet ćete malo brže moći da prosušite stvar ukoliko je ona onako baš mokra. Ukoliko želite da obučete stvar koja još uvijek nije suva, treba vam brzo, nemate vremena da čekate da se suši, stvar okrenete naopako, a zatim je peglate polako, kako bi postepeno isparavala ova voda, naravno, odnosno vlaga. Ukoliko baš žurite, malo pojačajte, ali nemojte da preterujete. Vodite računa gde su ovi šavovi, jer su oni deblji i tu ćete morati malo duže da peglate kako bi se i oni osušili. Ukoliko vam je potrebno nešto da hitno obučete, a nije suvo, možete to da učinite tako što ćete okačiti na ofinger, pa osušiti fenom ili staviti ispred neke grejalice. Uvek možete da stavite i na radijator, na taj način će se brže osušiti, mislim da ovo svi znaju, ali ajde da spomenem i to. Nadam se da će vam ovi trikovi biti od koristi, ako je tako, pišite mi, ostavite like, podelite sa svojim prijateljima i naravno zapratite kanal. A ako vam se dopadaju ovakve videi, možete da pogledate i neke od ovih, možda vam se dopadnu takođe. Puno vas pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!